Jao, Billy, pa nemoj sada da izvršiš samoubistvo. Ajde, ajde, uzmi. Šta se otimaš? Lepo ti kažem, slušaj. Nije vreme da umreš. Ima još nade za IT biznis u Srbiji. Ajde, ajde. A, sine, dokazam. Pa glavu gore. Evo, evo, vidi on čoveka tamo. Vidi kako je on integrisao najnovije tehnologije. Ajde, idemo da malo s njim porazgovaramo, pa i mi da naučimo malo to o tim brzinama i kako se kosi. Ajde. O, pa sad je meni jasno, vidiš. Znači, vi imate taj najnovi Nvidia MX ATI Radeon 4600 čip. Pa da, da, to je taj akcelerator koji je overclockovan. Viš bili kako ga čovek overclockuje, a ovo je stvarno jedinstveno iskustvo da smo u prilici da lično to sagledamo. A reci mi, što mislite o ovom našem modelu, jel može nešto, a? Može, da, hvala, hvala, aj, Billy, objasnio nam, čovek, sad ćemo mi da probamo. Ništa, ništa, samo polako, vidiš kako on radi, samo treba da ga pratimo i uspećemo, pazi. Pazi, polako, daj tu karticu. Vidiš, ti si naučio da overclockuješ taj novi chipset, samo da vidim. Ali postiže brzinu. Sivo kako sam ga fikario, a? Ma idi, pa nema greške, nismo ni mi budale. Tako je, vidi, ali šiša. Odmah se vidi domaća pamet.